jutro zorom poče vedro i dan razvi svoje belo jedro. Al već veče evo pali svice, celom svetu sklapa trepavice. Vuk ti reče dobro veče, Vuk ti reče dobro veče. Baš sam se umorila, popeglala sam lišće, opajala paučinu po šumskim budžacima, obrisala prašinu sa grana, proprala cveće, prebrojala gnezda, ma spala sam prosto s nogu. A niko u šumi ne pazi, ne. Veverice bacaju šišarke gde stignu, žirevi padaju kako im padne na pamet, ma da... Lišće opada bez pitanja. Stalno pune ruke posla. Vi mislite da je ovo neki šumski muzikant? Ne, nije. Ne. To je moj dragi stomak. Prazan je. Svira od gladi. Šta? Kako da te utešim? A hoćeš da ti pričam neku ukusnu priču? Pa dobro, ajde slušaj. Bila je sreda. Lija pomisli sreda, nije greda. Prekrasan dan za jedenje meda. A na sredu srede jedan veliki, veliki čup meda. Jo? Čujem da ima meda u toj tvojoj priči. A, ima. A mogu li ja da uđem u tu priču? Pa, možeš, ako želiš. Dakle, bila je sreda i na srede čup meda. I bio je još jedan meda koji u čup gleda. Ma ne gleda, nego kusa, razumeš, jede. Takve su dobre mede, da. Njam, završen. Prvi čup. Ima li još čupova u priči? Ne, nema. Pa onda ću ja da izađem iz priče. Onda to meni više nije interesantno. Zbog proždrljivog mede ostala nam je prazna sreda i pusta priča. A je li ta tvoja sreda široka ili uska? Može li u nju da stane jedna guska? Može, izvoli. Biće ovo ukusna basna. Sad je u njoj guska masna. A gde je u priči igranka? Meni se tako džuska. Nema igranke, ne, ali biće večera. A šta ću da večeram? Nećeš ti, nego ja i to gušetino. Ma nemoj, napuštam priču s mesta. Šteta. Hoće li možda poštovane koke u moju priču, a? Neće! Šteta. A u priči je sreda, kao rođena da se tu nešto kusa. Nema piletine, jo. Ali ima bar svežeg kupusa. Ej, kupus? Ko je rekao kupus? Jel mogu ja da posjetim tu priču o kupusu? Idemo zajedno. Ti juri kupus, a ja ću tebe. Važi. Ne važi, te me priče zamaraju. Onda neću da te jurim po priči, nego po šumi. U priči ostado smo samo sreda. Moj stomak i ja. Molim? A važi. Neka u priču uđe jedna šamtita bleda kao kreda. Ostali neka cepte od jeda.
i neka gledaju kako sladimo tu šampitu bledu kao kreda. Ukusna priča. Aha. Jo, više bi voleo pravu šampitu, a? A i ja, i ja. Pa dobro, sanjat ćemo samo šampite. I ja tebi želim laku noć. I u sobi na belom jastuku i u šumi pokraj starog panja, svi pod obraz il šapu il ruku, došlo vreme da se lepo sanja.